Da je važno pokazati društvenu odgovornost, potvrđuje veliki trgovinski lanac u Sremu koji je u mesecu solidarnosti sa starijim i ugroženim sugrađanima, a u saradnji sa Staropazovačkim Crvenim krstom, organizovao akciju pod nazivom Korpa pomoći, u okviru koje građani sve do 17. oktobra imaju priliku da pokažu humanost i solidarišu se sa osetljivim kategorijama. Saglasni smo da u naših 8 najvećih maloprodajnih objekata postavimo korpe pomoći, gde će naši cenjeni potrošači donirati, kao što ste rekli, nešto od hemije ili bilo šta drugo od proizvoda koji i u samoj toj specifikaciji piše. Naravno i Medius kao društvena odgovorna firma, kada se bude završila cela akcija, će imati svoju donaciju. Pored toga, građani u lokalnom Crvenom krstu mogu donirati polovnu garderobu sve do 17. oktobra. To mora biti čista, ispeglana garderoba koja mora biti skladištena u dezinfikovanom prostoru i moći ćemo da je delimo nakon dve nedelje dok provedene u tom istom prostoru. Podela prikupljene pomoći do najugroženijih stići će 16. i 17. oktobra kada se obeležavaju Svetski dan hrane i Svetski dan borbe protiv siromaštva.